Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo logaritamske jednačine. Imamo logaritamsku jednačinu logaritam za osnovu 16 broja x plus logaritam broja x za osnovu 4 plus logaritam za osnovu 2 broja x da je jednako 14. Sad kad imamo ovako logaritamsku jednačinu gde su različite osnove, imamo osnovu 16, osnovu 4, osnovu 2, moramo sve da ih dovedemo na istu osnovu. Ovde ćemo prilikom tog svođenja na istu osnovu logaritma koristiti formulu da ako imate logaritam, pa dole u osnovi imate osnovu a, ali da je ona podignuta na neki stepen, na primer s, logaritam je od broja b, da vi to s možete da izbacite ispred logaritma i onda ćete da ga obrnete, znači pišete ga recipročno, bit će da je to 1 kroz s, logaritam za osnovu a od b. Tako da ovde ćemo to da uradimo tako, logaritam od 16 je zapravo 2 puta 2 je 4, puta 2 je 8 i puta 2 je 16, znači to je 2 na četvrti, 4 puta množimo ove dvojke, znači mi ćemo napisati to logaritam od 2 na četvrti od x plus logaritam od četvorka je zapravo 2 na kvadrat od x i plus logaritam za osnovu 2 od x, to treba da bude jednako 14. Sad ovu četvorku izbacujemo ispred logaritma i kao što smo rekli po formuli to se obrne i postane 1 četvrtina, logaritam za osnovu 2 broja x plus ovu dvojku izbacujemo ispred logaritma, ona se okrene, napiše se recipročno, postane 1 polovina, znači to je logaritam za osnovu 2 od x plus i ovde samo prepišemo ovaj logaritam broja x za osnovu 2 da je jednako 14. Sad smo ovde dobili razlomke 1 četvrtina, 1 polovina i tako dalje i to nam smeta, pa ćemo celu jednačinu da pomnožimo sa 4 kako bismo se oslobodili tih razlomaka. Sad ovde aj mogu i postupno, znači 4 puta 1 četvrtina, sve ovo množimo sa četvorkom za osnovu 2 od x plus 4 puta 1 polovina logaritam za osnovu 2 od x plus 4 puta logaritam za osnovu 2 od x jednako je 4 puta 14. Ovde se četvorka i četvorka skrate, ostane samo logaritam za osnovu 2 od x. Ovde se skrate četvorka i dvojka sa 2, ovde bude 1, ovde bude 2, pa to budu 2 logaritma broja x za osnovu 2 plus 4 logaritma broja x za osnovu 2, da je jednako 4 puta 14, to je 56. I sad ovde imamo 1 logaritam za osnovu 2, 2 logaritma za osnovu 2 i 4 logaritma za osnovu 2, pa to sabiramo 1 plus 2 je 3 i 3 plus 4 je 7, znači imat ćemo da je to 7 logaritama za osnovu 2 od x jednako 56. Oba ova broja i 7 i 56 su deljivi sa 7, pa možemo celu jednačinu da podelimo sa 7, sedmicu kad podelimo sa 7 dobit će se 1, imat ćemo da je logaritam broja 2 od x jednako zapravo 56 podeljeno sa 7, odnosno logaritam broja 2 od x jednako 56 podeljeno sa 7 je 8. E sad kad dobijemo ovako ovu jednačinu, mi ćemo dalje da nastavimo da rešavamo koristeći se formulom, imate ovako recimo logaritam za osnovu a od broja a na neki stepen, na primer x, to će zapravo biti jednako x, jer logaritam broja a za osnovu a je, da kažemo, 1, a ovo x može se izbaci ispred i bude da je to x puta 1, odnosno 1. Tako da ćemo mi ovu osmicu na taj način da predstavimo. Znači ovde ćemo imati logaritam za osnovu 2 od x da je jednako, a osmicu nekako predstavljamo pomoću osnove 2. Znači to će biti logaritam osnove 2 broja 2 od 8, koristići se naravno ovom formulom. I onda zanemarimo ove logaritme za osnovu 2 i dobijemo da x je jednako 2 na 8, odnosno x je jednako 8 puta se množi dvojka sa samom sobom, znači ovako se množi 8 puta i kad pomnožite dvojku 8 puta sa samom sobom dobit će se broj 256. I to je rešenje ovog našeg zadatka. Sad postavlja se pitanje gde se nalazi to 256 u kom intervalu, pa nalazi se u intervalu između 200 i 300, znači zaokružujemo kao tačan odgovor pod C. To je to što se tiče ove lekcije. Pozdrav!